Ćao svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu na mom kanalu. Ja sam Miloš i danas, kao što vidite, igram Skywars na Minecraftu. Tu sam tu u pozivu sa mnom. Predstavi se. Pavle, sa kanala Čarda TV. Subscribeujte obavezno njihov kanal. Uzeo sam za sad... Čarda TV. Je od njegovog brata kanala, ali i on snimao tu. Inače, ja sam uzao Pit Metal i kako se zove ljudi, on je rođak, daj nešto. Ne, slabi smo, vidi ove likove. Što likove, lebre likove? Pa ja sam slab. Pitamo ih. Nazad, idi nazad. Ima bol. Znam, idi nazad za to, eno su čestovi. Idi nazad. Eno su likovi još neki, jel. Pazi. Ajde, idemo kod likova. Čak, pomeri se, ne leze. Stavi blokove, brže. Ne. Čak, ne. Povući ću ga. A, daj. Ajde, Miloš, idemo. Čekaj, da jedu, kad se jedu. Stavi li, pokuša da uredi. Ajde, idemo. To! Da, ispale su neke stvari. Ko imaš pantalone? A, dobro, ne imaš. Daj mi nešto. Evo ti kak. Hvala. Hvala puno, ali možda trebalo da ostanemo na našem ostrovu, zato što bi imali možda rude. Ne, reze, ovako je bolje. Možda. O, ne, ubit će me! O, dobro, živ si, pojedi supu. To kažem. Daj mi sor! Daj mi sword! Evo ti ovo! Šta? Daj mi sword! A to imam, nemoj. Daj mi sword! Evo ti sword, čekaj da ti napravim, dmd. Šalim se. Izvini, evo ti ovo. Evo ti ovakav. Evo ti ovaj. Neću. Pa dobro, evo. A šta meni onda ostaje? Ajdemo prvo u centru, ba ću ti dati... Daj mi mač, ime da se tučem, bre. Dobro, evo. Joj! Živ sam! Gdje si? Kak sam glup. Joj. Požuri, ili imaš blokove? Imam. Gdje si? Dobro, da si. Pazi, ovdje sam polomio blokove. Evo ti. Ne. Gdje, polomio sam blokove da bi ti... Daj mi far sword. Evo ti far sword. Evo ti, a šta meni onda ide? K'o se bolje pripija? Ja. Možda ponekad odem, ali bi ti pomogao svakako. Ne kaži da ti meni ne bi, ali ja se možda malo bolje pripija. NE! Ne, šta radiš, bre? Daviš me! Za malo da me udaviš tvojim ledom, nemoj tako sveći. Ja, evo se dobro, nemoj ga damo da. Ja sam naprijed sebi damo da zbog, kako ti želiš. Što mi meni idemo i damo da zbog. Ima ovdje neg, evo ga Endil. Brzo, morim da sačeva mač. Šarpne, ne znam. Ovo da mi knjiga, evo ga fire arrow. Imam šarpne s jednom fire arrow. Eno su likovi, brzo, požuri. Evo ga. Pazi, ne idi. Ova rupa. Nije to problem, znam da ima rupa, ali nemoj da ideš, jaki lik, jaki su likovi. Niki dvojica pobog. Brzo, začeraj se, čuvam te. Ma. Još, treba mi neki stvari, trebaju mi, ozbiljno mi trebaju stvari. Beži. Vidi kako sam obučen, ne. Čekaj, ja ću... Nemam level. GG. Čekaj, ne. Ja idem vamo, da im bacim TNT. Još je. Ovako. Ne znam zašto se mogu da preskušim. A, ubio sam Vika! Idemo tamo, idemo na njih! Nemoj, ubio sam, ma hoću ti kažem, ja sam već ubio Vika, ostao je on. U tom timu kojom sam ubio. Napravio sam čizme. A vidi ovo, ti si full obučena, vidi mene. Nisam baš full. Skoro pa sam full, ee. Ljudi, ako mi se prekine to, snimanje možda program neće raditi ili nešto. O! Ali, bit će nastavka. Gledali gdje? Vidi onog.
Gde si? Idemo, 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 on je sub. Ubio je onog jakog. Došlo mu je sređu. Čekaj! A, idemo, idemo. Gotov je, gotov je. Pobjeda, pobjeda! Gigi! Ha, gigi! O, gigi! Malo sam se sliku. Zvali, auuu, ja imam dosta gemova, ali čuvam još. Aj, ulazim, ulazim, pošto smo mi ljudi u partiju, tako da, znači, opa. Ajde, idemo. Ne, ušao sam u listu, čekaj. U sve nema veze, ostajemo ovdje, pošto ulaze likovi, hoćeš? Tu si. Hoćeš da ostanemo na ovoj mapi? Aha, čekaj. Ja ću ovog puta uzeti, čekaj. Uzet ću metal, ovog puta metal. I odigrat ćemo ovu partiju, snimit ćemo ovu i sjedno, hoćeš. I to bude to, ili ne znam, vidjet ćemo ljudi, može tako pa. Inače, ajde, uzet ću metal, uzao sam metal, nemoj, uzao sam i malo prije metala, ali nemoj da ideš odmah. Lepi, Miloše, nismo u timu, dođi. Nego, Dođi kod kitova. Kod onog kitova? Kod onog guys, gde si? Kod kog si? Kod Aira, okej. Evo, sad smo tim. Dok, htio si kaži da dođem kod Aira, kod Kit Aira. No, nije ni bitno, htio si kaži da dođem kod Kita. Kitra! Damn. Okej, da, u timu smo. Ajmo do pobede, ajmo. Nemoj još, ne, ovaj je moj. Okej, ovo je moj iza. Nice. I onda ko, aj, nice. Ne, ovo je taj, tvoj. I ko stigne prvi? Dole njegov je čest. Ko stigne prvi, sorry. Žao mi, ja stižem prvi. Jel ima uopšte čestova više? A ne, nema čestova, nema veze. A, šta si pokušao? O, nisam me zezno prvi. E, imam i ja zlatne pantalone. Imam i ja zlatne pantalone. Čekaj, da dozim Iron, ajde, čuvaj me. Samo nešto na kratko, čuvaj me, molim te. Ne, nemoj da ideš. Su to došli likovi ili si to ti nešto? Ja sam došao. Znači ti si postavio ice, nisu došli likovi, dođi. Prešao sam. Čekaj! Miloše, prešao sam već. Burad, Miloše. Ne interesuje me. Uključi se bre na to, nemoj se deneš. Ajde, gdje si? Halo. Evo me, Miloše. Izvini, mogu sam nešto da idem, samo po fon nešto mi zvoni. Izvini, nije problem. Ajde, prelazi, Miloše. Alo, izvini, nije problem. Izađi gore. Ma kažem, nije problem, sorry, nisam mogao. Znaš? Čekaj. Halo? Si tu? Ajde, Miloše. Ma kažem, izvini, dok sam ušao opet, razumeš? Evo me. Ne dok sam ušao, nego mi je zvonio fon. Evo me, gde si? Gore, izađi. Gde si, okej? Okay. Ne. Ti može. Reći. Prelazim, evo. Ne! Leđa! E, sada! Koliko ova ima helta, čoveče? Koliko ova ima helta, čoveče? Ja sam mrtav. Ne, klik. Gdje si? Ajme gledaš, please, hoćeš? Gledam. Vidi oni stoji tamo, gledaj. Sad ću ga se... Lik je AFK. Gadi ga jajma ili nečim. Čekaj bre. Sad je da mu se sruši. Ma da, srušit će mu se to. Ali želim nešto ti kažem. Kako se zove... Jeste on možda AFK, ali misliš to stoji, ali... To, hoću kažem da stoji lik nešto... Mogu sam da ga srušim, razumeš? Ali nema vremena za te gluposti. Evo, sad sam full iron, vidi ovo. Vidi. Ovo, brate, ovi su gotovi. Čekaj, možda nešto plani ga da uradi, ne znam ja, nije. A dobro, crkuj. Ma neće. Jel ga propao?
Mislim, da, jeste, jeste. Ma ne, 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 ne. Jeste, umre. Pretpostavljam ja da bi on crkao nego... Samo kažem, razumeš? O, ja buka. Pretpostavljam ja da bi on crkao i... I znaš već kako se zove... Fak, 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 fak. Čekaj. Ne, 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 ne mogu vam. Ne? Ne, ne, veze. Kako se zove, pretpostavljam ja da bi lik crkao, ali za svaki slučaj sam mislio da vidim, nema veze, nije ni bitno, hoću ti kažem da crkao je. Ajde, idemo. Ajde. Uzet ću, ne, ne, ovog puta ću ostati ice. Hoćeš? I ti i ja, važi. E da, ako neko od nas propadne, skačeš, na primjer, ti si već iskoristio ice i onda propadneš, neko te gurni ili nešto, skačem i ja s tobom, važi. A? Brže! Ma smo u timu, nismo, ma pitamo, važi. E sad jesmo. Ma pitamo, važi samo. Obojca imamo ice, znači jedno drugo ćemo da spašamo, da. A pre svega idemo u centar. Ovo mapa. A, zabukam, da, evo. Ja, idemo na ono list. Moj čest. Okej, ne, moj, ovaj gore. Moj čest. Ovo je moj. U kameni mač to. Daj mi kameni mač. A, šta da ti dam kameni mač, ja sam ga našao. Ajdi dole, idi dole, ima još jedan čest dole. A ne, nema, sorry. Gdje? Nema, izvini, nisam znao. A ja ću tu čest sada lopat. A ne, možeš, mi timu smo. Jedino da me obaviš, ali ne možeš ni to. Daj stone sword. A? Ne, blokovi moji. Daj mi stone sword. Evo ti iron sword, evo sad ću ti napraviti. Hoću diamond. Neću iron, hoću diamond. Pa evo ti diamond, hvataj. Daj, bacio sam već. Upao je u void, neću više da ti dajem. Ali se. Daj bre da iskopam, pomeri se. Nisi valjda bacio diamant, da li nisi? Pusti da ja iskopam, daću ti gdje. Tri. Ajde, napravi bridge. Kakav bridge? Bridge napravi do lišća. Do onog lišća samo. Stavi blokove. Ne moram. Imam ice bridge. A sve jedno, samo to stavi da bi stigli. A prže mi napravi diamond sword. Prže mi napravi diamond sword. Evo. Gdje si? Likovi. Gdje? Ne! Kako šta ovo? Ne šta? Tučem blokovima. Ne, ja sam pao. Ajde, idemo još jedno, dvije. Ja tučem blokovima, ja sam ti dao sod i rekao sam ti brže mi napravi. Čim skupiš materijale, daj napravi. Ma nisam mogao, brate, mogao sam da napravim, ti si mogao da paziš gore. Ne veze, jesi živ? Da, jesam, kako nisam. Ali izvini. Ja sam tu ko blokovima. Pa nisi živ onda, pa ne onda, nego nisi ostao živ. Aj tim. I ljudi, evo nas nazad sa Pauletom i sa mnom. Inače ljudi, mi smo pro gamer elite, to je pro Miloš elite gamer. Evo ti cipele, a dobro. Ja ne mogu da otvorim čest. Ljudi, mi smo pro Miloš elite gamer. To nam je srednje ime u Minecraftu, malo se šalim. A idemo i o. Eno ga lika, Daj mi armor, daj mi armor. Ubio sam lika, to, ubio sam lika. Evo ti. Daj mi armor. Evo ti, a ja nisam slučajno stavio, tako da, evo ti. Evo ti piši pv. Ne, čestaj. Evo ti pv. Idemo. Nisam da ti dam, to znači kad ti pišim grod. Idemo, samo piči. Pazi. Sharpness 2 stone sword. Ok, ja sam našao samo običan stone sword, ali ne već. Evo ti chestu i tako on, nemaš. Chestu, daj mi. Evo ti, kod chesta. A, dobro. Evo ti ovo, čekaj, evo ti grudbe. Čekaj, dođi, ne, čekaj me. Te onda ti dam nešto, čekaj, evo ti ovo. Ja sam full chain. Ne, evo ti hrana. I evo ti, ba ja sam full chain, ali ne četim. Evo ti to. Ja, vidi ona glika. Dosta jak. E, vamo. Ne. Ja ne mogu. Malo pomoći ako može. Ja ne mogu, pravim mrtav. Evo me, ali sačekaj barem.
Sačekaj me barem ako ti ne bi bio problem. Pobegao sam, ali evo me. Evo me, evo me, alo, evo me, mamo. Pusti me. Čekaj, vamo, idemo vamo. Čekaj, čekaj. Vamo, mislim da... Jelako, Miloš. Eno ga mač. Eno su neke stvari, ajte mi. Daj meni taj mač. Ti imaš mač. Evo ti. A daj, brate, mač sam mislio da mi daš. Evo ti far aspect, evo ti far aspect. Ne taj. Ovo. Ne to. Nije to. Alo, vrati. Šta? Vrati mi. Evo ti. Al požuri. Evo ti mač. Požuri, daj mi više. E, sam mutav. Dobro se ovati. Ne, nisam bilo da kažem da požuriš. Mislio sam da je to kameni mač od ove, ne znam. Klik. Ubio me, brate, lik. Ne! Upucao me sa strelom, a pička je, čaj. O, Miloše, ne smemo, a, pred, na videu, čujemo. Ne, nisam rekao sam kička. Realno, lik je noob, samo se gađa strelama. Samo ti kažem, ja ne psujem, nisam psovao. A i ti psuješ i nešto pričaš, ajde bilo jedan kakav sam ja debil, ajde ja sam retard, ti si retard, ajde požuri, tako nešto pričaš. Tim, Miloša, kreni se. Ti stvarno, brate, me nešto sabotiraš. Ja kažem, ajde idemo, ti ne. Onda kad ti kažeš idemo, onda se ja udajem u led zbog tebe. Ili ti crkviš, onda ja ostaneš i onda me neko spamuje bowlom. Spam, sam i radi bow spam, bam, bow spam. Šali se, aj, idi tamo, aj, idi Milojine tamo. U ovom mapu je dobro. Idi, ja sam tvoj, ja sam kraj. Ajmo Milojine, nisi ti kraj, vidiš, skačem, ja sam više, ja vidiš. Ja ću pred tebe da sti... A pa, gdje drugi, gdje treći četvrti? A ne, ovdje nema, a ne, treći četvrti samo bonus izgleda na nekim mapama. A idemo sad. Čekaj, nemoj ledom. Ja ću započeti, zato što su likovi tamo, ne, jaki su. Čekaj, clean up. Da, možemo. Čekaj, ne, uđe stvari ipak. Evo ti jedan ender pearl. Beži na naš ostrvo, ne! E, Miloše, likovi. Znam, beži. Ne, ovo ne ide dobro. A idemo. A daj, kako mi je? Znam ni ja kako tu. Jole, sad, daj, miliona blokova na ljudi. Hakuju, kako to nisi prošao? Gde si, aj? Tim. E, Pavel, ćeš da pogledaš onda na mom kanalu ovo? Hoćeš? Kliče!